meni je tu najsmešnija situacija bila i neprimerena ili opasna da se premijer Srbije bavi tekstovima koje neki novinari objavljuju. Dakle, hoću da verujem da smo mi ipak to radili na jedan ozbiljan način. Dakle, i ranije i vezano za taj tekst. I on je zapravo ponovio ono što je već bio letos uradio u avgustu, mada su tad mnogi bili na odmoru, pa to možda nije tako ljudima izgledalo. Dakle, kada smo mi isto objavili priču o ovim ugovorima sa Etihadom. Dakle, i to je na neki način bila jedna specifična situacija da se premijer Srbije bavi, kažem prosto, nekim tekstom, a onda i ljudima koji te tekstove objavljuju i da inicira zapravo atmosferu ne razgovora, nego napada. Dakle, ne dijaloga i pokušaja da kaže ne, to nije tako, nego je to ovako, nego da radi ono što ponekad rade loši advokati u sudnicama, to je zapravo da ruši vaš kredibilitet, što se zapravo ovde neprestano dešava. Dakle, neprestano se dešava da ljudi koji govore iz pozicije vlasti odbijaju razgovor zbog toga što misle da vi niste dorasli njima, dakle, da vi nemate kredibilitet da sa njima razgovarate. To je, ja bih čak rekao, i neka vrsta glavne osobine ove sadašnje republičke vlasti.